umetnik. Dobro. Hvala. Da nikad neću desiti. Možeš govore slike za... Ovo, i to. Lepo to da se radi. Si radim. Nastavnice. Ja sam uljena. Može. Pa šta je ste? Dobro, pa sam pobrišao. Staviš. Neću ti dobro. Znate šta ću. Imamo fajnu i mučast za Pravi naš. i žut. Lepo, ako sve se utapaju. Ja, komentara. Evo, dan noć isto lepo. Aha. Evo, koji je radio? Ko radi? Kojem? Dan noć. Milena isto. Baš je lepo.